Dobro jutro. Evo nas na Kapetanovo jezeru. Lepo smo se naspavali. Dosta lijep. Oti jednu odrijeti. Vreme je super. Pogledajte ovu lepotu. Sad ćemo nešto da doručkujemo. Kod Minića. Poznata mi je ona. Pa idemo u avanturu novu. Evo, idemo novim asfaltom. 2035 je žurim veliki, vidiš ti? Jutarnje razgibavanje. Fiskultura. Tako je. Vidio. Evo ga, Nervino, omiljeno sreće. Encijan. Ovako, znači sad još malo imamo, da kažem, ta Bananja. Prolazimo pored ovog snežnika iza. Vidite onaj usek. To zovu ždrelo. Da. Tu je pre par godina naša drugarica imala nezgodu. Na spuštu? Pa na spuštu naravno. Oh. I zaključila je na kraju sama da nije slušala. Iskusnije go sebe, ne starije po godinama, ali iskusnije. To je mene. Tako da treba da mu slušala to. Kad uđemo u onaj kuloar, ništa nije eksponirano toliko. Ima gde da se stane. Koristit ćemo malo i ruke, smanjite štapove. Ručno, a i nožno je ručna.
Aj. Naravno, neće te ovdje, nego kroz ovaj usek. Na polici. Ko žilet? Pogledajte kako se onda u lokvicu zadržala voda. Da. Aha. Prošli smo, nismo videli. Viš ti ovo, ovo ti je ko žilet ovdje. E, to je krećnja. Ko žilet? Kao žilet. Aha. Aj, to je za energiju, hoću. Pa jest. Hoću, hvala. Mila, smokva. Da. No. Pula puta ti, pula ja. Tu. Ajmo polako. Ček se da zabijem što, molim. Šipar. Dobro si seo, jebote. Dobro je. E, stinio sam ga. Stinio sam kamen. Bravo, svaka čast. Eh, tu možeš negdje da odmoriš. Četvoronoške. Tako. Odmorit. Zaslužili smo. Da, ne mogu sad oni od mene da prođu. Može, može, tamo će peca da sedne. Dobro. Ja sad kažem da na tapu vrat, to ti misli da laša. Ne, ne, ne. Trebaju ruke, štapove, vise na gurtnama. I kad izađemo na travnat, onda ćemo gore, pevat ćemo na vrhu. E, jer može? Krenimo, krenimo! Vete bi. Ja odmorim. Vi odmorite bre. Pa normalno, šta? Vidite vi.
Lele! Počki vrhovi! Evo, draga Maša, zašto vam? Bravo, junaci! Evo nas za Gracu. 2217. Tako je. Bravo. Veoma ozbiljan, zahtjevan uspon. Bravo za ekipu. Koja, bravo i za mene. Koja pristiže. Ekipa koja pristiže. Bravo! Evo nas na vrhu. Miljane. Evo ja se vidim. Ha, ha, bravo Peco. Bravo legendo. A evo odavde se vidi Trpezarija, vidi se Vetro Park. Počki vrhovi. Surovi. Evo. Silazimo sad za Graca. Bilo je lepo. Sad će da bude tandrčak, nije predo. Tandrčak, tandrčak.
tu po travi. Pa levo. Dragane, on ide kao ovom. Jak uspon. Evo ga gore. Evo nas na krovu sveta. Vojnovac. Da se zna. Dobro bre ovo. Pa se da maglaš. Valjevo. Jevo te koje. Znači, Pocki vrhovi. Da, to je. Širci, majko.